Nemoj da ti udari u glavu! Tko ste vi i što želite? Samo staromodni superheroj, izvršavam odredbe u ime pravde. Piccolo! Vrlo loša izvedba, iskreno očekivao sam više. Povratak Red Ribbon vojske se bliži! Pan! Znaš, pokupio sam neke nove informacije. Konačno znam tko stoji iza svega ovoga. Gohan, vrijeme je sad ili nikad, zato daj sve od sebe! To je to! Sad je moj red! Omadaj! Dragon Ball Super! Superheroj!